Sad ću da ga prebijem pa se vraćamo. Ćao dragi moji, nastavljamo našu Moskovu, Petam i ja. Idemo ponovo do Sambuke, zato što sam rešila da želim da, kako ovde kažu, zakrepim rezultat. To jest da budem sigurna da će se sadržati, tako da idemo još jedan put da dodamo niti i posle toga ne znam koji su planovi za večeras. Ljudi, kako je dobro. Napadao! Uglavnom, idemo kasnije malo, ali je dobro. Dragi moji, krenuli smo, valjda nas neće susreći policija, pošto ne znam. Sam baš sigurna da se kaže, ima ih dosta, tako da ako nas budu zaustavili, baš sam malo kasnije kod Sambuke i ne znam šta će se dešavati, mislim ne kasnim još za 5 minuta, ću kasniti ako ne budemo stigli za 8. Tako da, eto. Ljudi, evo je lepotica naša, evo krasavica naša, Sambuka. I ljudi, završili smo, videli ste našu doktorku konačno i uspela sam da se setim, da se slikam pre nego što sam se bockala. Ljudi, vaj, stižemo u sobu, ha. Uglavnom, ljudi, šta mislite o obrvama? Evo, sad smo ih nacrtali, tako da gledam da li mi se sviđa danas i ako mi se bude dopalo, onda radimo te to važu za nekoliko dana. Ne znam koliko ćemo biti ovdje, mislila sam sutra idemo kuće, ali ne. I večera u sobi, zato što se iskreno osjećam najbolje. Ljudi, juče smo šetali i pre 3 sata je počelo me boli grlo i baš se ne osjećam najbolje, tako da smo rešili da ostajemo ovde, večera ćemo, gledat ćemo neki film i poslupim terapiju i ležem da spavim. Ljudi, završili smo sa doručkom, sedeli i slali neki mail. Da? Nisam se ni, pošto ja ne javila, nisam stigla danas ni da nakačem kosu, tako da sam bez... Ljudi, javljam vam se, ovu bolest. Ljudi, spremno smo već 40 minuta, Sofija mi je obučena i zaspala je u kolicima. I još uvek možda nije spremno, poludeću, znači ja se spremim za 15 minuta, maksimum i to sa šminkom. Znači, kad krene da radi milion stvari, brojim do 10, 100 puta, bukvalno. Ovaj večeras vas vodimo ovde, bit će organizovana večera, to jest kupili smo večera, mislim još nismo kupili, ali trebalo bi malo kasnije da se spustimo do kase, da kupimo kruiz večeru ili kako se to kaže, ili zove, ili ne znam nješta, boli me ovo, uglavnom idemo tamo, sad idemo da vežbamo. Ej, dragi moji, pojela sam croissant, idemo na spustu. Kako će to izgledati, ja ne znam. Idemo da šetamo, moramo kupiti karte za ono što sam pokazala kroz prozor. Uzela smo kafu i mislili ćemo kao da šetamo, ali ne znam kako će to izgledati zato što guramo kolicu sativno. Uglavnom, krećemo sada i tako. I devojka je stigla, može otišati da skine pare, moram da uzmem torbicu i idemo sada do toalete da bih ja pogledala, imam... Donela je nekoliko boja kose i donela je neko koji ima ceo jedan deo, onako za jedno dogradnje, ne znam kako to vam objasnim, nisam ni videla kako je, ne znam da li će meni to staviti, tako da pogledat ću sada i ja ga mislim. Što budete raboteć? Ljudi, mi smo nenormalni hladni, mislim nisam ja nenormalna, muž je nenormalan koji hoće, znači napao me da idemo na osvanje, da on vežba i vežba, bukvalno. Znači drugi put, ono, potjagim. Znači se vrnuli smo se ledene, ali je morao da dođe i sada se zanimam ovde. Znači, napolju je, ja ne znam koliko stepeni, ledeno. Ti znaš što? E, dragi moji, uzela sam kostu, uzela sam dva pakovanja, tako da... imaju po 160 grama, nemaju 200 kao ona moja prva, tako da ću morati da dodajem, uglavnom uzela sam razne, donala mi je devojka tamniju boju od ove i ovu, svetlije nije bilo, tako da to je to što sam našla, mislim ok, nije loše, ali, znači vidim iz ovde, ali nije ni toliko dobro kao što je bila ona moja boja prva, tako da ne znam što mislite, se mnogo vide razlika, mislim nije toliko strašno, ali nije ni savršeno kako se uklapala prva. I, dragi moji, ja sam spremna, karte su kupljene, idemo sada dole, kolica su odvezli na
korabel na brod i mi sad idemo taksim do tamo, mislim blizu je, ali je previše hladno, jučer malo da se smrzlo, tako da... Prosite. Ljudi, evo kako izgleda prva klasa ovog restorana Ervin, reka mora, ok, to je onaj prvi gdje smo bili u prvom vlogu. Tako da, mi smo jedini ovdje, ovdje je izlaz na verandu, mada je ledeno, tako da ne bih rekla da ćemo da idemo tamo. Gospođica želi da mi uzme telefon, tako da neću moći dugo da uzela. Krenuli smo, pošli smo na kruiz, na palubi, da vam se javim, 2,5, 2,5 sata trebamo ovdje da budemo. Dobro, Sofija mi je spavala, tako da je se dugo pre pola sata i to je super. Sada je 8, tako da pola 11 se vraćamo nazad. Obići ćemo, ne znam još šta, ali vodim vas sa nama kao i uvek. I to je, stala sam crveni karton, malo mi je neobično i to javim se, odjavim vas. Ćao. I ćao svima, dobrodošli na našu palubu koja je kupljena samo za nas, baj moj muž. Tako da smo sami, uglavnom da možemo da uživamo i svidalo nam se to u vozu, tako da smo rešili da uzmemo i na brod. 2,5 sata i završili se slikanjem. Tako da krećemo se. Bukvalno je sve prelepo i predivno i sada ću malo uživati, tako da vam neću snimati. Snimala sam 15-20 minuta, ostalih 2 sata je naše putovanje kroz kraj naše putovanje, uglavnom završili smo večer, mislim putovanje večera, tako da ovdje završavamo ovaj vlog, ljubav vas puno, nadam se da ste uživjeli i da se znači koji dan, čao!